jedna rutinska igra, trebalo je odraditi, ali videlo se. Odradili ste ga s razlikom 21, jesi očekivalo to? Mi smo ih i tamo dobili. Pa mislim, očekivati, nikad ne treba očekivati pobedu 27 Radnike. Trebalo je očekivati pobedu, naravno očekivali smo, spremali smo se. Ona samo dođe kad se igra. Spremali smo se intenzivno kao i za svaku drugu utakmicu, nismo pravili razliku, odradili smo i dobar scouting i sve po redu. Uopšte nismo ih dočekivali kao nekog nesvrstanog protivnika, oni su mlada ekipa, aktivna, vrlo aktivna na skoku u napadu, to su i danas pokazali, nismo uspeli da zatvorimo to koliko smo želeli. Ali da, mislim da je naša bolja priprema došla do izražaja danas. Da, bolji smo tim, ajde, ti skroman, nešto da kažeš. Pa, nije da kažem, ali da. Mislim da i rezultat to pokazuje. Čestito. Hvala vam. Samo napad.